A mogu zanimljivosti jedan da ispričam. Snimali smo baš kada reče pobednik. Kod Beogradskog pobednika i na onom platovu, majke mi, na onom platovu. I sad ja treba da gledam preko Beogradskog pobednika tamo na Ušće i kao da se kadar snimi, da se tu je onako dilema da li je otpričan ili je otac. Dobro. Zašto to pričam? Far stoji tu, da gledalce, za ovo deveto gledalce, da vam kažem, deveti gledalce. Far stoji tu, kamera je tu, ja idem tamo, far prilazi meni i gledam tamo kroz, kao ono je nešto, kao to, mistično. Kako se mistično, kako, ja volio, kako se mistično gleda, kole? Dobro. I sad ovi svi što mole moje, što posetioci, što idu, kao samo sačekajte sekund, sačekajte sekund. Ti da bi zatvorio taj prostor, treba platiš 15.000 evra. A ovako su oni platili 5 da bi samo mogli da stave ekipu, ali ovi moraju da moli. Znate, samo se... To se uvek radi. U jednom trenutku mi treba da snimimo tu scenu. Samo čuješ, alaka mala, alaka, alaka, stiže 300 Turaka. Ceo plato pun ljudi. Ekskurzija. Ne možeš njih da zamoliš. Možeš samo malo, molim te. Kako se na turskom kaže, možeš samo malo svima. Hvala, hvala, hvala. I uglavnom, ovi idu, please, will you be so kind? We need only 2 minutes. We are shooting here, please, please, please. Ovi gledaju neki Turci, neke babe boli dupe. I kao dobro, ajde, pristanu oni ovi tamo, mašu. Nemojte, samo 2 sekunde. I ja pogledam. Kamera ide ka meni, ovo je viče akcija, kamera ide, ton ide. Ja vidim 300 ljudi koji me gledaju ovako. I sad oni gledaju mene. I sad oni znaju šta se snima. Da. I ovako, da li gledaju ljudi? Ne znam gore. Hajde ti sad odglumi, nisi kako gledam preko njegovih glava i Beogradskog pobednika. I ljudi se stoje, gledaju. Šta će čovjek raditi? Drže kišobran neke babe jer sunce je. Znaš, mislim, sumanuto. Izlet, da. I ovaj kaže, ok, stop, snimili smo kao i... Jesu ti ja prodirali. A da ti si imao priredbu, u stvari, ne? Oni imaju pojma, naravno ništa. I kaže mi ovaj, redite, je ti se desilo nekad na setu da ti 300 ljudi aplaudira? Kao bravo, odlično sam bio, ono nema vezu, ne imaju pojma o čemu se radi uopšte.